Veliki pozdrav, dobrodošli u 769. izdanje serijala Dođite na stadion. Hvala na, ja bih rekao, očekivano velikim brojevima. Evo nas, došli smo do brojke od 240.000 pregleda u prvih 8 dana ovog mjeseca. Mjesec ima 31 dan, matematiku napravite sami, dva večita derbija u košarci do kraja. Reprezentacija, dve vrlo važne utakmice, kolo evropskih takmičenja u fudbalu, ABA liga, Euroliga u košarci, mjesec koji bi konzervativno gledano morao biti milionska gledanost, konzervativno gledano, a ako odskoči sve to kako treba, mogao bi biti možda rekordni mjesec na ovom kanalu, do sada je 1.100.000 bilo. Naravno, uvijek postoji mogućnost otkazivanja, vidite sami šta se dešava, izbijaju ratovi, čuda i tako dalje, ali na putanji smo od 900.000 plus pregleda. Vidjet ćemo hoće li to ići još bolje nakon narednih 7 dana i posebno nakon one tamo nedelje koja će biti onako baš napakovana. Hvala vam od srca na tome. Hvala svima vama koji posjećujete danas.tv, koji samim dolaskom na taj sajt to se monetizuje. Ukoliko želite da, ako vam je neki od banera na sajtu zanimljiv, možete da kliknete. I to je neka vrsta podrške, ali samo posjećivanje sajta, gledanje emisija, tako što ćete one notifikacije koje vam šaljem u sekciji postova, koje su link na danas.tv da uđete i tako dalje. Dakle, jedan besplatan i anoniman način da možete da podržite naš rad je posjeta danas.tv, kliktali na banere ili ne. Znači, to je vrlo važna stvar za nas i hvala vam od srca na tome. Hvala svima vama koji ste Super Thanks donatori, koji ste PayPal donatori, koji ste donatori uplatama na račun danas konferenc centra. Borimo se sa alama i vranama. Nemamo 12.777 evra od države mjesečno, niti smo ikada imali. Tako da, hvala vam što razumete da pored sve bolesne djece koje se pomaže, svih fondacija kojima pomažemo, da i onome koji pomaže treba pomoći, što i vašom gledanošću, velikim brojevima u gledanosti, uopšte gledanjem reklama na ovom YouTube kanalu do kraja i šta god već, podržavate naš rad i hvala vam od srca na tome. Kad je reč o fondaciji ISAIA, sa velikim zadovoljstvom mogu da konstatujem da smo između naše dve emisije danas praktično isplatili Merijem Nikšić iz Novog Pazara, Dimitrija Janikića iz Mladenovca i Lava Pavičića iz Kule. To je 269 osnovnih donacija smo isplatili. Ostalo je da isplatimo Milana Miloševića iz sela Slepčević kod Šapca, Ognjena Živanovića iz Mišara, Nemanju Miloševića iz sela Grabovac kod Svilanjca, Nedu Gojgić iz sela Konatice kod Obrenovca, Harisa Divan Efendića iz Novog Pazara i Đorđa Grebla iz Šapca. Dakle, imamo 6 dece kojima nismo mogli, kojima treba da isplatimo po 10.000. Opet naš gledalac Knežević iz Ilinoisa platio je 300 evra. Tih 300 evra kad PayPal uzme svoje i kad prebaci se u kurs u dinarima kao uplata je 32.000 dinara. Sad biste rekli, pa što nije isplaćeno još jedno dete? Pa zato što imate troškove isporuke poklona za sljedeću decu, imate troškove koji nisu mali, koji su nekad, vi kad pošaljete 5, 6, 7 poklona, 8 poklona, to je 2.500 dinara je taj post ekspres koji vi šaljete. Kad šaljete deci u bolnicu, u Miroslav Zotovi stavlja se na cargo ili na taksi i tako dalje, to bude po 800-900 hiljada dinara. Bankarske provizije za mobilnu aplikaciju, za ovo, za ono, zato što si lep, zato što nisi lep, provizija, ovamo, onamo, znate šta rade banke, 500 dinara ovde, 1000 dinara ovde i razumete,
čovjek koji uplati i nominalno uplati dovoljno da možete troje da isplatite, to kad svi uzmu svoje dođe vam na račun 32.000 i kad to mic po mic 1.000 ovde, 2.000 ovde i tako dalje, da vas zamolim da nemamo jednog donatora ovde koji nosi na krkače ovu fondaciju, daleko od toga da je jedini. Mi imamo gledalce iz Švajcarske, iz Amerike, iz Nemačke, i naše ljude ovde koji doniraju i tako dalje. Imamo i Stojkovića koji je dao skoro 230 i nešto hiljada, 200 i nešto hiljada ovamo. Dakle, daleko od toga da imamo samo gospodina Kneževića iz Ilinoisa, ali pet od šest dece prethodne koji su dobili osnovnu donaciju dobili su gospodina Kneževića. Svi ovo ostalo je, znači, to i odlazi na te neke tekuće sitnice i tako dalje, koje, kažem, negde dovode do toga da ako možete vi, koji možete da pomognete, imamo šestoro dece, poslato je za, ne znam, sedam ili tako nešto dece nove, novih poklona, to će biti za sledeću emisiju, pa ako možete, pomozite da uhvatimo taj korak i da nastavimo. Imamo 275 dece sada koji su dobili sajim poklon i 269 kojima smo isplatili osnovnu novčanu donaciju od 10.000 dinara. Tako da nastavimo da to pratimo. Ostalo nam je da do petka, ako možemo, zatvorimo ovo šestoro dece. Mislim, ima određeni iznos koji je ostao, ali nemam 10.000 dinara da kompletiram da platim ovog malog iz ovog sela, znači ovog Milana Miloševića da isplatim. I sela Slepčević ko Šapca, nemam, fali mi 5.000 ili tako nešto. Znači, to je otprilike ta priča. Ako možete, pomozite da nastavimo sa dobrim poslom koji radi ova emisija, da pored toga što se bori protiv nepravde u ovom društvu, pokazuje i milosrđe prema onima koji nemaju pomoćnika i nemaju previše onih koji su u ovoj zemlji spremni da im se smiluju i pomognu. Eto, tako da, to je to za ovaj uvod. Dobrodošli u 769. izdanje serijala Dođite na stadion. Fight for your life je slogan fondacije Isaija, osnovane povodom teške bolesti i prerane smrti hrabrog dečaka Isaije Pantića. Ipak, Isajin kratki život se nije sasvim prekinuo. On se samo nastavio u drugačijoj formi, kroz fondaciju s njegovim imenom. Svrha fondacije je da se uz pomoć donacija omogući blagovremena i precizna dijagnostika i što pre započne lečenje mališana sa retkim bolestima. Da bi se to ostvarilo, potrebna je podrška i roditeljima i deci, jer i jedni i drugi tek tada započinju borbu za zdravlje i za život. Ovo je poziv roditeljima dece koja boluju od retkih bolesti da se prijave za Isajin poklon i donaciju od 10.000 dinara. Roditelji treba da se prijave na sajtu danas.tv/Isaija. Detaljnije o samoj fondaciji Isaija, kako izgleda Isajin poklon i ko su deca koje su do sada primila novčane donacije, možete videti na Instagramu ako ukucate Isaija 2004. Sada je vreme za naš redovni komentar. Ostoja Mijailović smislio je apel navijačima Partizana kojim ih poziva da ne prozivaju posrnulog diktatora Aleksandra Vučića. Pokušao je da uvuče tu i Željka Obradovića i Aleksu Avramovića, ali svima je nama jasno dakle vetar duva. Slede dva večita derbija u košarci. Diktator je u panici, diktator je sa nogama u blatu, diktator je mislio da je prošle godine pobedio na izborima i da može da skine sve maske. Svoje pravo lice je pokazao i tokom finalnih serija ABA lige i tokom bilo kakvog uspeha Partizana, da uspesi Željka Obradovića ne da nisu planirani, ne da nisu od njega dobro dočekani, nego su praktično po pravilu dočekivani sa pretnjama.
Prelazni rok tokom ovog leta pokazao je da je Aleksandar Vučić spreman da probija dno i da pribegava pretnjama. Ovo što je Željko Obradović rekao u intervju oko pretnji političkih i crkvenih Nikoli Mirotiću, pokazalo je sve razmere mržnje Aleksandra Vučića prema Partizanu. I sada kada su noge u blatu, sada kada se nalazi na pragu potpunog kolapsa režima, uvođenja sankcija njemu i njegovoj bandi, sada preko Ostoje Mijailovića on bi kao da bude sve u redu, da partizanovci ne talasaju dok se on ne sredi, dok ne uspe da se konsoliduje, da bi do kraja ove sezone u svim sportovima mogao da nastavi da nas kolje kao i do sada. I sama ta ideja, znate, o tome nemojte ćutite, nemojte da skandirate, a politični navijači Partizana koji ne skandiraju protiv Aleksandra Vučića, razumete, prosto to je celokupna jedna isto refleksija ozbiljne panike režima, koji je, kada je reč o fudbalu, skinuo potpuno sve maske, zajedničko paradiranje ministra za poljsko mleko i njegovog omiljenog UEFA tetrapaka Zorana Lakovića, samo je vrh ledenog brega. Tokom prethodnog vikenda doživjeli smo nešto što je svima bilo jasno u trenutku kada se desilo da je jedan neviđeni kriminal. Prvi put od kad ja gledam fudbal, jedan klub je namerno uveo igrača koji nije u protokolu kako bi spasao Crvenu zvezdu koja je protiv tima sa dna KC poslednjeg tima lige ili pretposlednjeg tima lige igrala 3-2 na poluvremenu. I za svaki slučaj uvodi se kao igrač koji nije u protokolu slučajno, nekoga je zaboravio, stavlja mu se traka, a sa klupe Crvene zvezde u roku od 30 sekundi reaguju i tako dalje. Oni znaju ko je u protokolu, ko nije i tako dalje. Dakle, jedna očigledna nameštaljka, jedan dodatni potez guranja prvenstva Srbije u blato i otkrivanja toga da Zvezda, ako pogledamo dosadašnji tok ovog šampionata, je odigrala valjda 9 utakmica, 2 utakmice potpuno protiv pravno i protiv takmičenja je pravila takmičenja je otkazala i sada je utakmicu dobila na poluvremenu tako što je eto neko lud i neko slučajno, znate, mi smo imali situaciju da, ne znam, Voždovac uvede igrača mlađeg od 16 godina. Imali smo situaciju da bude to neka proceduralna stvar. Neko igrača sa kapitenskom trakom da ne stavi u protokol, da ga uvede na poluvremenu, a da Crvena zvezda odmah reaguje u roku 30 sekundi i kaže aha, ne može i tako dalje. Kažem, u nekim prethodnim vremenima dovelo bi do ozbiljnih disciplinskih mera, ovako iz moralnih razloga taj nesrećnik koji to je morao fizički da uradi, on će da podnese ostavku, znate, uzdrmaće se svet što će, ne znam, neki tamo sekretar u Radničkom iz Kragujevca da podnese ostavku. Zvezda neće da se žali pošto je pobedila. Da li bi se žalila da je Radnički iz Kragujevca dao četvrti gol izjednačio, šta mislite? Tako da oni koji razmatraju da ćute i da slušaju Ostoju Mijailovića, neka razmisle o posledicama svega toga. Aleksandar Vučić nam ne želi dobro i to je hiljadama puta do sada potvrdio. On traži time out da mu navijači Partizana daju predah da može da se konsoliduje kako bi mogao narednih 10 godina da kolje i ubija Partizan kako god i da Partizan možda za par godina, ako on ovo preživi, neće ni postojati. Mi smo videli čoveka sposobnog da preti najboljem košarkašu Evrope. Možete zamisliti kako mu je prećeno kad je on otišao i odlučio da za manje pare igra negde drugo, da potpiše na 3 godine, da pobegne iz Srbije praktično glavom bez obzira.
Pa pogledajte pretnje stečajem u toku finalne serije. Svaki put kad se Crvena zvezda u košarci zaljulja, Aleksandar Vučić postaje pravi mali štediša državnih para. Danas se usvaja zakon u senci ove tragedije u Izraelu i tako dalje, kojim se pljačka od milijardu evra vezana za nacionalni stadion Crvena zvezda izuzima iz zakona o javnim nabavkama, upravnom postupku, svi zakoni koji treba da kontrolišu korupciju, suspenduje se pet zakona da bi nacionalni stadion Crvena zvezda mogao da se gradi na pljačkaški način i da niko to ne bi mogao da kontroliše, dakle kao Beograd na vodi isto. Tako da to su neke stvari koje ovako kada čovjek sagleda iz svih uglova, taj apel ostaje Mijailovića da damo time out Aleksandru Vučiću da se konsoliduje, pa da može onako odmoran i konsolidovan da nastavi da nas kolje još 10 godina, govori o tome ko je Ostoja Mijailović kad uporedite šta je rekao Željko Obradović i kad uporedite verziju događaja koju je preneo Ostoja Mijailović, taj rečnik uvreda prema Nikoli Mirotiću, u stvari to je jedan, kažem, vojnik partije koji je tu bio da zaštiti gazdu koji ga drži na slobodi, koji ga je pretvorio u protočni bojler za ispumpavanje državnih para i to je otprilike ta priča. Dakle, kad uporedite šta je rekao Željko Obradović i kad pogledate šta je pokušao da ispinuje Ostoja Mijailović, apsolutno vam je jasno zbog čega svako ko drži do sebe, ko ima zdrave pameti, mora da shvati da onoliko koliko Izraelci mogu da se nadaju milosrđu od Hezbolaha ili Hamasa, toliko Partizan može da se nada milosrđu od Aleksandra Vučića i da ovaj poziv port parola posrnulog diktatora da ne skandira niko protiv njega, jer mora da izađe na kraj sa stotinama problema koje je napravila banda oko njega i on sam Srbiji, mislim da je nešto što treba apsolutno ignorisati, da navijači Partizana treba sada kada je diktatura pri kraju, sada kada su noge diktatora Srbije duboko u blatu, još žešće i još silovitije da nastavi da skandira protiv njega, da se od njega i njegove diktature oprostimo kako dolikuje i da onda krenemo u vraćanje svih usluga koje su nam pružene tokom ove decenijske diktature. Oni koji žele da budu kvislinzi, oni koji žele da budu žrtve koje ćute dok ih kolju, imaju pravo na to. Mislim da broj takvih korumpiranih nije preveliki, da je njihova budućnost direktno vezana za Aleksandra Vučića i njegov pad, što znači da onako kako bude pao Aleksandar Vučić, možda isto, možda čak i gore, proći će svi oni. Oni su dakle u čamcu iz koga ne mogu da iskoče, tako da ima svako pravo da priča svoje priče. Znači, ono što je važno, Željko Obradović ne treba da poziva na skandiranje protiv Vučića, ja bi bio protiv toga, ni Aleksa Avramović ne treba da poziva na skandiranje protiv Vučića treba da skandiraju navijači Partizana sami od sebe, bez da ih iko poziva, zato što imaju elementarnu inteligenciju, gledaju kakvo silovanje smo preživjeli 10 godina ovde, kakvo bolesničko iživljavanje nad Partizanom od jednog poludelog diktatora i sad, znači, ajmo sada mir, niko nije kriv. Posle prethodne ove emisije u petak koje sam emitovao negde u subotu i nedelju, veliki broj gledalaca, šta znam, nešto Dikić, pa on je za pomirenje, da ja se pomirim sa Ostojinom Pudlicom i sa stručnjakom za rimsko pravo i traktorske gume u državnom preduzeću u Kruševcu. Rekao je on to meni kad smo imali intervju i tako dalje, znači to vam nešto dođe kao ovo pozivanje na mir s Aleksandrom Vučićem sada. Znate, kada neko pokuša da zloupotrebi sve što može protiv vas,
kada u trenutku kada nekome je jasno da treba da dobije otkaz u SOS kanalu, ako ostane da bude, jeli, neko ko će da se bori stvarno protiv Zvezde i njene diktature, i ja u Radisson hotelu pozovem Ostojinu Pudlicu i Sašu Pavlovića i kažem, ako ti oni tamo daju otkaz, vas dvojica ćete imati neku svoju emisiju i program i pokrivat ćete košarku, TV Partizan. Kad neka Ostojina Pudlica onda kaže, znaš šta, meni je taj čovek ponudio posao kada sam trebao da ga izgubim i tako dalje, i to se ne zaboravlja. A onda tako brutalno proda Veru za večeru, dobije 12.777 evra mesečno i počne najbrutalnije da vas vređa. Pa ja bih trebao stvarno da budem ozbiljna budala i da kažem, aha, ajmo sad na duel, ajmo sad da raspravljamo da li finansijski izveštaj za Pudlica TV predat APR-u laže ili ne laže, da pravimo TV duel oko toga da li su 1 i 1, 2 ili su 3. Sad bi da pravimo neko ujedinjenje nakon decenije pljačke i kada režim koji je obezbedio tu pljačku i koji je platio tu veleizdaju se ljulja, e, ajmo sad mir, niko nije kriv. Uz dužno poštovanje Aleksandru Dikiću, ja sam čovek starog zaveta, podjednako koliko i novog zaveta, ja jesam čovek spreman da okrene drugi obraz i tako dalje, ali oko za oko, zub za zub je nešto što je takođe Boži zakon, i ja mislim da ne bi ja da prekidam sad kada je ovako najzanimljivije, ne bih da pravim primirje, evo vidim i danas Hamas hoće primirje i tako dalje, mislim nakon ovog pokolja u Izraelu i tako, hoće oni danas primirje, evo, sve su zadatke obavili, sve su devojke silovali, sve su bebe pobili, sve su babe pohapsili i tako dalje, i sad bi oni primirje, a ovaj Izrael eto neće, e tako mislim da ni ovo primirje neće moći ove noći, nego će svi oni koji su za Vučićeve pare vodili brutalnu kampanju uvreda protiv onih koji se nisu prodali kao oni, moraće da se suoče sa svom težinom svoje izdaje i svom težinom svoje moralne korumpiranosti, da podele sudbinu režima čije su pare dobijali. I ne, mislim, nema tu nikakve isključivosti, prosto nećemo sada kada je najbolje da prekidamo. Znate, nećemo. Naprotiv, sad ćemo da privedemo kraju jedan projekat u kome će se videti da jedan i jedan jesu dva, da kada neko dobija pare u tim iznosima i to predate Crvena zvezda mora da preda isti taj izveštaj, pa se vidi iz toga da je dužna, razumete, koje pare? 66 miliona evra ili šta već. To je taj isti izveštaj koji morala da preda i Pudlica TV. E sad, ne, on ne prima 12.700, nego prima dve. Pa znači onda neko 10.777 trpa u svoje džepove, jel? Pa čiji su to džepovi? Znate, to su te neke priče, isti ljudi koji su, kažem, nokat i meso vodili zajedno na prednjačku kampanju, i njihova želja da oni budu bufer, da ja, umesto da govorim o Aleksandru Vučiću i njegovim zločinima prema Partizanu, i prema sportu, i prema društvu, i prema državi, ja ću da se bavim njegovim plaćenim proksijima, njegovim plaćenim Pudlicama koje će da uskaču ovde, i sad ću ja da se u duelima bijem sa njima umesto da se bavim Vučićem. To bi bilo lepo da ja hoću to da radim, ja hoću da se fokusiram na glavu. Meni vrhunac života nije kritikovanje Nebojše Čovića, ja sam to apsorvirao odavno, razumete? Najveća glava je uvek bila moja meta, znate, od Borisa Tadića, Miroslava Miškovića, Đilasa i tako dalje, Koštunice i tome slično, znači, tako pa do sada ovog Vučića, i bit će i posle Vučića, najveća glava bit će moja. To se od hrabrih i poštenih ljudi očekuje.
A to da ćemo mi nakon decenije naprednjačkog iživljavanja da kažem, ajmo sad ovom Vučiću da ne skandiramo, mislim, dok se ne sredi i dok ne počne ponovo da nas kolje, ili ajde da se ujedinimo. Predsednik upravnog odbora Kruševačkog Trajala, Pudlica TV sa 12.777 evra mesečno od Telekoma i Željko Pantić, kome su oborili iz tog istog Telekoma YouTube kanal pre manje od 3 godine, a sada evo čuda, 20 miliona pregleda za nepune 3 godine, 32 miliona smo kupili, 9 godina nam je trebalo, za manje od 3 godine ja imam 20 miliona pregleda već, e sad aj da stanemo i ajmo sad mir, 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 niko nije krivo. Nema mira, znate, nema mira. Kad smo kod Izraela, Bahar, Glazer, Natkom jesu veza Srbije sa Izraelom, ali bilo bi glupo govoriti o tome da zbog toga neko treba da navija za Izrael, a ne protiv njega. Mi smo imali u našoj istoriji ustaše koji su imali plan da trećinu ubiju, trećinu rasele Srba, trećinu da pokrste. Čuli ste to, nezavisna država Hrvatska. Ova grupacija koja je ovo izvela nema ideju da raseli bilo koga, nema ideju da bilo koga pokrsti ili prevede u islam, ima ideju da 100% Izraelaca pobije. I ovo što su oni uradili je nešto što elementarna ljudskost nalaže da budete na suprotnoj strani. Tako da ne znam da li mi treba Bahar i Natko i Glazer da shvatim da nešto ozbiljno nije u redu sa ljudima koji su spremni da rade te stvari koje rade, da sopstvenu decu, sopstvene ćerke, sopstvene bake pretvore u metu nad kojom niko neće plakati, tako što rade i javno snimaju to što su oni uradili u prethodne 2 dana i tako dalje. Tako da ne znam da li nam trebaju ovi Izraelci u Partizanu i Zvezdi, Madari, ovam onamo, da bi mi shvatili da neko upadne na neki festival kao Exit i počne neki, gledajte, iz koliko zemalja su ljudi tamo, dakle, što razumete, prosto, Tajland ima 12 državljana, da ideš da kolju, da siluju devojke tamo, da ubijenu devojku, raščerečenu, tamo dovode, paradiraju, voze u pikapu, oni je pljuju tamo i tako dalje. Malu decu od 2-3 godine kojima su pobili roditelje, drže u kavezima, da, razumete me, prosto ne znam da li nam stvarno treba to, ne ulazeći, znate, Izrael i Palestina, prastaro pitanje da li i ko ima pravo tamo da živi, Biblija je jasna ko je tamo prvi došao i izraelsko pravo na tu teritoriju je najutvrđenije pravo u istoriji čovečanstva. Otvorite Bibliju pa vidite sve te toponime, sve te gradove, sva ta imena, mesta i tako dalje, ko je tamo bio, tu je sve jasno. Druga realnost je ono, stotine i stotine godina migracija arapskog sveta i tako dalje. Znači, to su sad, ne kažemo, duboka pitanja u koja ne bih ulazio, ali kažem, jadni smo mi, bedni kao narod, ako nam treba Natko, Bahar i Glazer da shvatimo da bi Hamas klao i nas samo da smo mu bliže i da ne vide oni razliku između bilo koga ko nije lud kao oni. Samo prosto ovo im je onako najbliže i videli smo kako to funkcioniše u Bosni, kako je to, kako su oni kad su bili u prilici lepo igrali fudbal sa glavama Srba tamo i tako dalje. Znači, to je ta ideologija, to je to i ne znam da li mi za to treba i jedan Izraelac u Partizanu i Zvezdi da kažem, vidi, ja na toj strani nisam, a vidim da ima nezanemarljiv broj ljudi, gledam danas na Mondu, vest čoveka i njegovu ženu i 3 male dece su poklali u nekom kibucu tamo,
civili potpuno, dečak od 3-4 godine i dve devojčice od 5-6-7. I komentar nekog Marka kaže, bravo Hamas. Sad ne zna se ko je bolesniji, da li Marko, da li moderator Monda, da li činjenica da taj Marko nije izuzetak, da mi imamo bolesnih ljudi ovde koji u svakom zločinu nalaze neki ugao zbog koga su ta jadna deca to zaslužila i njihovi roditelji. Tako da, eto, to je otprilike ta priča. I imate isto kao po ovom obrascu ove njihove koji kažu sad, e, ajmo sad mir. Ajmo sad deeskalacija. Poklali 900.000 ljudi, od toga samo 85 vojnika. Pazite, nema, neće biti ni 10% vojnika, 90% civila, i to ne civila, bilo kakvih civila, nego ono beba, dece, ono, todlera, ono, razumeš, mislim, ono, devojaka na festivalu 260. Poklali, silovali. E sad deeskalacija. Sad da se pomirimo. Sad da se ujedinimo. Ne znam kako će to da izađe. Mislim da su oni napisali sebi, svojim, svojoj deci, svojim čerkama, svojim babama smrtnu presudu, i da onoliko koliko ja poznajem Izrael, i to oko za oko, zub za zub, mislim, to je najveća greška koju su napravili, koja ih može koštiti toliko da toga do sada uopšte nisu ni svesni. Tako da je to toliko, da onako oko tog zaista neverovatnog događaja, koji, kažem, predstavlja samoubistvo palestinskog naroda, i da tako nasrneš na silu koja ima atomsku bombu, na silu koja ima jednu najjačih vojski na svetu, koja ima leđa, da najveći nosač aviona u roku od, ne znam, 12 sati je odmah došao tu, i tako dalje. Neka je Bog u pomoć, kažem, nedužnima u Gazi. Eto, to sve, sve što imam da kažem. Jer oni su krivi, koliko i ova nesrećna deca i devojke i ljudi koji su pobijeni u Izraelu za ovo što se desilo. A stradaće kao da su lično planirali sve to. Nažalost. Eto, ali kažem, ne funkcioniše život tako što se žrtvama, nakon što se im se nanese zlo, kaže, e sad nemoj da se branite, e sad ajmo da se pomirimo. Život funkcioniše malo drugačije, nažalost. Ali tako je. I sasvim na kraju, kratko, Ostanić završava svoju karijeru konja sporu. Od trenutka kad je nakon ubistva Partizana došao u Tursku i izazvao kolaps tima, koji je u tom trenutku bio na domak trećeg mesta i koji je on brzometno spustio na donji dom turskog šampionata. Pričalo se, dobio je tim u sred sezone, nije to moglo i tako dalje. Evo ga, napravio je pripreme, krenuo je dalje. Tim koji je u rangu gornjeg doma turskog šampionata, nalazi se, ne znam, na 12. 14. mestu, dobit će otkaz, kratko Ostanić, jedino gde je mogao da ostane nepune dve sezone, to je pod političkim patronatom Aleksandra Vučića, da dve sezone ne osvoji ništa, ni kup Srbije, da dve sezone sabotira tim i da rasteruje najbolje igrače iz tima, da poslednjeg dana prelaznog roka obara vrednost igrača poput Umara Sadika i Filipa Stevanovića, koje klub treba da proda i od toga da živi, da napravi praktično nezapamćenu pauzu od pune dve sezone u kojima Partizan pod njegovim mandatom nije imao apsolutno nikakve ozbiljne prihode od transfera. Dakle, ne samo da je razjurio sumu, da je pod potpuno nejasnim okolnostima pobegao Asano, da je Sadiku obarao cenu on zajedno sa Nađem u poslednjem danu prelaznog roka, da se isto istresao na Filipu Stevanoviću dok dečko nije plakao, dok u suzama nije pobegao iz Partizana i tako dalje. Evo ga sada, kratko Ostanić je došao i neće sastaviti ni 8-9 meseci, ja mislim da je u ovoj kalendarskoj godini, u sred sezone ili kad je već, neće sastaviti godinu dana sigurno, godinu i po dana je potpisano, zimus je došao,
evo ga, rana jesen, kratko Ostanić odlazi, to je sve što treba da znate, to je taj učitelj Igora Duljaja, to je taj koji je ovde bio dugo Ostanić, a gde god drugo je došao bio je kratko Ostanić, i kad pogledate tu bednu karijeru van Partizana, apsolutno vam je jasno da onaj koji ga je doveo u Partizan i parkirao u Vazurinu kancelariju, odmah nakon dovođenja Save Miloševića do nervnog sloma, znao je zašto to radi. I zato ni, ne znam, Vladan Milojević nema ni blizu rezultate. Pogledajte koliko je godina prošlo, koliko je klubova prošlo, ni blizu nema tu triumfalnu statistiku koju je imao u Partizan, u Zvezdi. Nema ništa slično ni Grof Božović, nema ništa slično ni Dejan Stanković. I naravno da nema nikakve serije od po 20 uzastopnih pobjeda Flora Fauna Stanoje. I kome to nije jasno, nikad mu neće biti jasno. Znate, to predizborno zaluđivanje navijača Partizana, lider na tabeli, ovam onamo, način na koji je on bukvalno predavao derbije, manipulacija izmenama, namerno napravljeni penali, čuda neviđenjina, nestavljanje najboljih igrača u prvih 11, nestavljanje najboljih igrača ni na klupu za rezervne igrače tokom derbija, ni jedan derbi nije dobio, sve ih je ili izgubio, ili je pod misterioznim okolnostima vođstvo Partizana bilo izjednačavano namerno napravljenim penalima i sličnim idiotlucima i tako dalje. I sad, znate, kratko Ostanić putuje i sad treba da vidimo samo hoće li se tandem snova ujediniti u Partizanu. To ne bi bilo loše da kada režim padne, taj tandem bude u Partizanu da popije sve posledice pada tog režima i da dobije ono što je Stanović odavno zaslužio, da dobije sve one posledice dvogodišnjeg ubijanja Partizana, dvogodišnjeg sramoćenja Partizana, jedini trener koji je nakon gola njegovog tima u večitom derbiju skoro zaplakao od tuge, to je Aleksandar Stanojević, i uz neverovatno strpljenje ljudi iz ove konje, iz konja spora, kratko Ostanić ostaje kratko Ostanić, osim u Vučićevoj Srbiji, gde vidite Duljaj ne može da ode dok ne obavi prljav posao, je tako dve godine je neko praznio Partizanovu kasu, nije pravio nikoga za prodaju, nije osvojio ništa, nije pobedio ni u jednom derbiju i sada ni u konja sporu ne može da sastavi godinu dana, a da ne popije pedalu. Oni koji su ga hvalili i branili znaju zašto su to radili, zato što su bili deo iste propagandne mašinerije koja ga je dovela u Partizan, ne da Partizanu pomogne, nego da sada, kada pogledate Partizan, u kakvom se pre svega finansijskom stanju nalazi, u kakvom stanju ga je zatekao kad je došao i u kakvom stanju ga je ostavio kad je otišao Aleksandar Stanojević, vi možete kažete da je to do Vazure, na neki način jeste, do Vučevića, na neki način jeste, ali ne može Partizan da proda Zeku milionera Miljkovića ono krdo penzionera koji ne mogu da hodaju, ne mogu da igraju nigde drugo nego u Partizanu, dobijaju milionske plate i onda treba da se čudimo što je Partizan u takvoj buli. Lepo bi bilo verovati da je to samo do Vazure, samo do Vučevića. Ima nešto i do Aleksandra Stanojevića, kratko Ostanića, čije dugo ostajanje u Partizanu može koštati Partizana nestanka. Eto. I vidjet ćemo hoćemo li njegovo dugo ostajanje u Partizanu, čak i ako padne Vučić, moći da preživimo. Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovom izdanju serijala Dođite na stadion. Pratite nas i nadalje. Hvala vam na pažnji i prijatno.
Thank you.